te na mesto. Šta je to? Pa to je za cipele. Za koga? Pa meni neće to da služi. A za koga? Ako ne budeš dobar. Aha. Da, ti bi mene samo tukla. Ja ću da te prijavim. Da. Za nasilništvo. Pa ću se nađi. A čekaj. Kuću za sigurnu. Čemu to služi? Kuću za muškarce. Ima to. Eto. Ima to u onom, u Nišu. A vlasnik je rekao jednu rečenicu, vrlo... Znam, videli, gledali smo zajedno. Koju? Kaže, ima žene koje pričaju, ima žene koje mnogo pričaju, a ima žena od koje poludiš kako pričaju. Ima žene koje pričaju. Ima žene koje mnogo pričaju. Od toga možda se umre. Da. Eto, ti imaš sreće, tvoja žena ne priča mnogo. Ne, zato ti biješ, zato si srećna šta si dobila. Postoje dve vrste žena u životu. Žene koje mnogo pričaju i koje ne prestaju. One ne prestaju, znači, koje bla, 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 bla. Od tog može se poluditi.